Piu! Kom! Max treba silazi dole. Moramo da idemo kod logopeda. Ne, neću da idem kod logopeda. Razumeš? Ma moramo da idemo. Alo, pusti me na miru! Pusti me na miru! Ne, neću ja te pustim na miru. Neću ja te, znači neću ja te ostavim. Znači prestaj da me napinješ s tebe. Ali kako? Ja ne volim da idem. Moramo da idemo. Ok, sad je dosta Max Lebo. Zašto? Ja bi ušao u kući. Ne bi samo ušao ovde. Napokon. Hajde, postoje tri strane, pa momci idu sa mnom. Ne! Ona mi je najgora logopedkinja. Hajde, pa bit će se sjajno. Samo nemoj poludeti. Ajde, pa nemoj da budeš tako blesav. Ne želi više ići kod glupe logopede! Grr! Over here! Ne bi te nikad više pozvao! Više mi se ne sviđaš! Znaš, pa mi smo tim. Da, nemoj da budeš okej. Sve je to naporno. Hajde, pa nemoj da budeš blesav. Sad moramo da idemo. Ne. Čekaj, jel ovdje ima logopede? Jel ovdje ima logopede? Hajmo da vidimo da li radi do 15 ili samo da radi sad. Hajde. Hajdemo da idemo. Izvini, ali je zatvoren. Šta ste rekli? Izvini, ali je zauzeto. U redu. Možda valjda da moraš u bespinu. Joj. Samo je to zauzeto, jel znaš? Da, ali nikada bi ne bi išao. A to je cela moja nada. Ja se nadam da ću biti okej. Pa moramo kod logopeda. Ali ne! Ne želim da idem kod logopeda. A zašto? Šta je tebi? Ne želim više da idem kod logopeda. To ti je tvoj kraj. Pa ne moraš da budeš blesav ovog dana. Samo nemoj da budeš blesav. Ali kako? Bom te. Znači, neću više da se raspravljam. Ti si moj najgori tata na celom svetu. Hajde, pa ne budi blesa, pa šta ti samo tu radiš? Zove se kao da pekli plavke. Ali zašto? Tamo imaju najužasnije sobe. Ne, nema tu najužasnije sobe. Hajde. Ok, sad je dosta. A zašto? Ja sam ti 500 rekao, znači 500 puta sam rekao sad je dosta i 500 puta, znači jedan put sam ti to rekao. Imaš li ti mozak? Pa kako je tebi?
Ne, nije meni. Nego sam samo razmišljao da ne radim druge stvari. Vidi, više nisam bio kod logopeda. A sad ću. Dobro, hoćeš. Hoće li Mito da uzme nož? Ne, neće da ti uzme nož. Dobro, došli kod logopede. Ajde, uđi, čekam te ja. Dobar dan. Imamo jednog malog slonića, gosa Max Rebo. Hoćemo li sam da se složite, da vi malo da se igrate? Okej. Doći će ti drugar, naravno. Hej, brate, hej ili dva kupet. Šta kaže da se igramo? Okej, deco. Samo se vi tu igrajte. Znaš, ja ću vam dati sokiće. Ko prvi uzme? Ja ću! Stani. Hvala! Zašto? Ja nisam prvi uzao. Gde? Vidite, neka ja izabrem, želim prvi. Ne, ja sam prvi izabrao. Ne, neka ja želim prvi da izabram sokić. Ako stigne taj pobednik, ja sam na redu. Ne, ja sam na redu. Slušaj me. Ne, ja sam na redu. Ja sam na redu. Ha, ha, ha. Ti mi se napokon ne sviđaš. Halo, pa htio sam da uzmem svoju jabuku. Okej, deco, neko je uzao prvi, a to je pobednik Max Rebo. To! Ovo je varanje! Max Rebo, još uvijek jedan put si me varao. Da, ne. Prestaj mene da me varaš. Ovo nije bila prevara. Ti si najgora prevara i zato treba da idemo. Nema više. Da vidimo se kasnije. Rogovi mali. Hoćemo da složimo Lego kockice. Dobro. Okej, ko slažem nekoliko kocka, taj je pobednik. Ja ću napraviti jednog malo čoveka. E, vidi, sad ću te napraviti. Dobro došli u novi piramid. Pozovite ih. Zgazio si mi prvog čoveka! E, sad ćeš tebi da vidiš. Ne, neće. Helikopter! Tank, helikopter, napadnite ga! Moj tank mali! Procesim ga. To je bilo varanje. Okej, doco, sad je prvi, drugi pobednik bio... To! Opet si me varao, pa da li je tebi moguće? Bez varanja, ti si moja najgora osoba. Okej, ajmo da se igramo bojanke. Bojanke, jel ti mene zajebavaš? Da.
Ja, znači, ja ću se biti da nasitam. Ali gde su mi tata i mama? Moram da dođu kod njih. O, zašto sam sad tek ovde? Okej. Ja ću nacrtati moju omiljenu ptičicu. Prvo ovako telo, prvo ovako vrat, ovako glava, kljun, oči, nogice i pero. I to je krila. Udovi. Dobro. Sad ću ja nešto da napravim. Šta? Ovo! Najstrašniji monstrum koji će ti da pojede. Ne valja li otače, sad ćeš ti da vidiš. O ne ne, za najstrašnije. Tank. Sad ću tebi da vidiš. Helikopter. Napadnici ga. Sad ćemo da pravimo ovo nevolje. Veliki turon! So, puno. Ja sam sad imao čoveka. E, napadnite ga! I poslednji pobednik je... Ti! Nije varanje, ovo nije varanje, ovo je kraj! Vidi, ja sad mogu da uzmem kocke. Ne, to su moje kocke! Ali prvi ko taj uzme, ja ću da uzmem. Ej, stani! Stani! Kocke su moje! Vrati mi to! To nije fair! E, ja ću ih složiti na pola. Vidi, mogu da napravim sebi... kulu. Babam! Naša kula. Vidi, mogu da pravim bilo šta! Dobit ćeš jedinicu iz pedagoga. Vidimo se napokon. Ok. Hello. I am C-3PO. How may I be of assistance? Ok, da vidimo šta se tebi desilo. Ja sam vidio onog čovjeka ko me varao. Dobro. Ako ćemo sad da se vratimo kući, gdje si dobio peticu? To! A samo da znaš, bez varanja. Oh.